Miljo, dobro jutro tebi i svim našim gledocima. U pravu si, ja to na početku godine obilazimo javno preduzeće, institucije. Ono što je naravno aktuelno na početku godine su planovi za ovu 2020. Vidjet ćemo kakve situacije s arhivom. Direktorka, dobro jutro, da iskoristimo priliku da vam čestitamo ovu pravoslavnu novu godinu. Šta, eto, arhiv priprema za 2020. Dobro jutro svim našim sugrađanima i neka nam je svima srećna pravoslavna nova godina, novo srpsko leto. Želim svima puno uspjeha u životu i radu, da budemo hrabri, mudri i da pametno odlučujemo. Što se tiče arhiva, mi nastavljamo istim tempom. Već 29. januara u Ruskom domu u Beogradu zakazana je promocija knjige Ruska emigracija u Pirotu, zavičajnog autora Davora Lazarevića, i na toj promociji govorit će sam autor, recezent Predrag Mavidanović, a moderator te večeri biće Bojana Mitić iz Narodne biblioteke. To je ono prvo sa čim počinjemo novu godinu i, što kažemo, neka nam je sa srećom. Čeka nas puno lepih aktivnosti. Konkurs Ministarstva kulture i informisanja je u toku i tu planiramo da konkurišemo na konkursu za sredstva za digitalizaciju. U tom smislu smo planirali jedan multifunkcionalni skener ili uređaj za skeniranje i digitalizovanje dokumentacije. To je ono što je primarno i to je ono što je aktuelni trenutak, što sve nas negde čeka i moramo da budemo, da kažem, u toku sa svim onim što savremena arhivistika i savremena oblast kulture nalaže, tako da ćemo tu napraviti pokušaj, nadam se da ćemo uspeti. Dalje, šta nas čeka? Ove godine više ćemo se baviti arhivistikom u smislu publikacije. Ranih godina smo objavljivali knjige zavičajnih autora ili naših radnika koje su se bavile proučavanjem istorije našeg grada. Ove godine akcenat više bacamo na arhivistiku, tako da nas u toku godine očekuje jedna publikacija, to je teritorijalna podela Pirotskog okruga. Takođe možda krajem godine i publikacija koja se odnosi na analitički inventar jednog našeg fonda. Što se tiče redovnih aktivnosti, u toku je sređivanje nekoliko manjih fondova i revizija nekih fondova. Da pojasnim građanima, revizija fondova znači da posle 10 godina neki fondovi koji su već sređeni dođu na reviziju, odnosno na ponovni pregled, da se potpune, prekontrolišu, opet očiste i vraćaju se na svoje mesto u depo. To je ono što je aktuelno. Krajem godine nas očekuje opet arhivski dnevnik. Naravno, tu su tekuće naše aktivnosti, obeležavanje Međunarodnog dana arhiva, zatim obeležavanje dečje nedelje. Znate da arhiv uvek ugosti i decu iz osnovnih, srednjih škola i predškolske ustanove. Eto, to je nešto što nas čeka. Lepo. Pominjete Davora Lazarevića, Predraga Mavidanovića. Čini mi se da ste tu na slatkim mukama. Nikad više knjiga za sve one koji vole istoriju, prošlost Pirota. Ima tu dosta lepih stvari. Tako je, ima dosta lepih stvari i ja bih ovu priliku iskoristila da pozovem naše mlade stvaraoce. Pirot ima puno pametnih ljudi iz oblasti istoriografije prvenstveno, jer naša ustanova se odnosi na tu oblast, da se što više uključe, istražuju i eto, imamo prilike, grad nam određuje budžet, uvek imamo jedan deo budžeta planiranog za publikacije za dela zavičajnih autora i u tom smislu, eto, apel mladima da pišu, da stvaraju, da istražuju, da čuvaju na taj način prošlost našeg grada kao neku vrstu zaloga za budućnost. I onaj deo, imao sam priliku da koristim uslug istorijskog arhiva, imate stručne ljude, pomoć, svako, kao što kažete, koji istražuje, može da dođe ovde i da pronađe nešto za sebe u tom delu stvaralaštva. Tako je. Imamo puno mogućnosti. Eto, najnovije, da kažem, renovirali smo, osvežili sajt našeg arhiva. Tu unosimo neke novine. U toku je zapravo sređivanje jednog dela koji će se odnositi na elektronski vodič kroz arhivsku građu. Znate da je u 2019. izašao vodič kroz arhivsku građu. Sada će ga naši korisnici, da kažem, stranke, naši sugrađani, svi koji su zainteresovani, imati i na našem sajtu.
tako da mogu od kuće pretražiti ono što im je potrebno, šta ih interesuje i onda sa konkretnim zahtevom doći ovde, već će unapred znati da mi taj sadržaj imamo, ovde mogu da istražuju, da im se posveti pažnja, da im se pojasne neke stvari, da im se da odgovarajuća literatura, biblioteka nam je takođe puna, stalno je dopunjavamo novim izdanjima, pratimo savremene tokove i tu i zaista mislim da treba da budemo zadovoljni. Prolazim kroz lepo dvorište, mnogo, sve više građe, da tako kažem, naravno ona potreba za depom stoji, to nije do vas, ali kako stoje stvari koje su poslednje informacije? Tako je. Što se tiče izgradnje novog depoa, čini mi se da sam ja više puta naglašavala da je projektna dokumentacija gotova, građevinska dozvola takođe, ali prosto je to reč, znači bit će u narednom periodu. Svi znaju i u gradu i ostale ustanove kulture da je zaista nama depo prioritet. Sugrađani takođe znaju, oni koji dolaze imaju svoje potrebe ovde, da mi više mesta u postojećim depoima nemamo, tako da se nadam da će i to biti rešeno. Inače, prosto da kažem da, eto, poslednjih godina sam u ovom poslu, u ovoj oblasti, pa mogu možda malo više pažnje i nekim drugim očima da pogledam oblast kulture u našem gradu. Zapravo, u mnogim sredinama drugim kulture je na marginama. U našoj sredini, u Pirotu, to nije tako. Možemo da kažemo da su ustanove kulture i oblast kulture duhovno ogledalo ovog grada, ne mislim samo na arhiv, nego i na druge ustanove. Evo, pogledajte, recimo, Narodna biblioteka već 10 godina organizuje čitalačku značku, što ne verujem da neko radi u Srbiji. Takođe, zajedno sa Domom kulture 20-ak godina organizuje salon knjige i grafike, od koga je možda jači jedino Beogradski sajam knjiga. Zatim, sam Dom kulture 15-ak godina već pravi festival folklora, gde se okupljaju iz različitih zemalja učesnici. Galerija, već znate koliko mala ustanova, koliko malo radnika, a sigurno 20-ak i više izložbi godišnje organizuje muzej. Takođe, evo sada im se pripremaju prostorije, stalno neka nova izdanja, oni su pak naša srodna, da kažem, ustanova, puno aktivnosti, a sve to na korist našeg grada i naših sugrađana. Svi mi dobijemo budžet od grada za sve te aktivnosti, ali mogu da kažem zaista onako slobodno i ponosno da ga na pravi način koristimo i predstavljamo i odajemo duhovnu sliku našeg grada. Lepo što ste se toga setili i za kraj još jedna tema, jedna lepa funkcija, urednik ste Pirotskog leksikona, dokle se tu stiglo, čini mi se da ste vi vaš deo posla završili. Tako je, naša redakcija, da kažem, iz Pirota, završila je svoj deo posla, još 6. decembra poslali smo i poslednje priloge na redakturu u Službeni glasnik u Beograd. Sada čekamo, znači, njihovo sređivanje, čekamo možda neke sugestije i napomenu otuda, za sada se ne javljaju, to mi prosto daje neki signal da je sve u redu. Fotografije koje treba da pošaljemo na njihov poziv takođe su spremne, znači sve u nekoj završnoj fazi, e sad sve je do njih tamo. Dobro, kad rekao ste prva aktivnost, promocija u Ruskom domu? 29. januara, znači promocija u Ruskom domu, Ruska emigracija u Pirotu, autora Davora Lazarevića, to će biti od 18 sati i već obaveštavamo i ono društvo Piroćanac iz Beograda i naravno sve zainteresovane ljude koji žive u Beogradu, Piroćance, pirotske studente i naravno ljude iz Pirota koji žele i mogu da odu do Beograda, bit će zanimljivo, interesantno i neobičajeno. Hvala vam, ja malo na vi, na ti, ali eto, Biljo, kad vam je sagovornik profesor književnosti, nema šta mnogo da se doda, toliko za ovo jutro iz Istorijskog arhiva u Pirotu.